I pozdrav svima, dobrodošli u novi klip sa Dublinom, konačno, da nije live streama, da bacimo neki klip. Otvaramo kutije, to je danas na planeta, bacio sam 22,5 evra, kupili smo 4000 RP-a, to nije 4, malo manje, imao sam već 600, tako da kupujemo, imamo 13 kutija trenutno, kao što možete vidite. Imamo tu dosta nekih skinova koje nismo, ovo je inače account, za ljudi koji ne znaju, koji te gledaju, na kome imam unlockovane skoro sve skinove od strane Riota. Dakle, ajde brzo kupimo ove, kako se zove, 10 ovih sranja, samo na njom gde su. Mislim da je 10 najviše može da se kupi, ne znam, može da se kupi 20. Ne može, znači 10 kutija, samo sekund, plus jedna, ali tako, dobili smo 11, ja mislim, kupit ćemo još jedno ovo, i kupit ćemo jedan key. Znači, zašto radim ovo i zašto non stop pravim s ovim kutijicama ovo otvaram, jeste iz prostog razloga što, su neke različite kutije, pa su ovako, ili... Ne, samo su podeljene očigledno, imamo 35 kijeva i 35 kutija, nećemo mnogo da dogovorit ćemo da ja svako po na osoba otvorit ćemo 5 ovako i 3 puta ćemo otvoriti po 10 od 1 da vidimo šta smo dobili. Sa 50 essence-a i Project Z ikonica, koju sam dobio permanent, evo tako da, do jaja, nije loša. Znači lagano otvaramo, pojenta je kraftovanje u stvari, samore i skin shard, mislim da nijedan skin lično neću neću lično kraftovati, već ću uzeti i remake-ović, to je s random skinove ću da dobijem, da imamo šta ćemo da dobijemo. Ako se ne vram, ovo je peta, sa 50 essence-a, Project Ash, ikonica za uvek. Tako da, pojenta isto zašto ovo radim, ne imamo još jednu kutiju. Jeste zato što imam trenutno 141.000 RP-a u Battle Prime Chogata, mislim da ovaj skin već imam. Jeste pojenta da skupimo 150.000, da kupimo Warwicka, imamo trenutno 140.827, tako da hajde sada po 10 da otvaramo, odavde ćemo krenemo Open 10 i da vidimo šta ćemo da dobijemo. Čekajte, sam ja u ovoj kutiji dobio dve kutije. Dobro. Twisted Fate-a, Udira, Hashtag Orianu, Jade Fang Cassiopeia, ovo je skin za još ne znam, Snow Day Singed, dva kija, ovo je materijal, je li tako, 300 essence-a, 200 blue essence-a, najstraje mod koji baš kotivim, approval, catch me if you can, super jales je wolf ikonica, svašo nešto smo dobili lijepo, iz ovih 10, tako da sredan sam da otvorim, zašto mogu samo 8, nema veze. Otvaramo 8 sad, znači sad smo otvorili 10, sad otvaramo 8. Kane-a smo dobili, dobro da imamo dalje, dobili smo Yasuo, Ivern-a. Inače, drago mi je da dobijem heroje da bi mogli da dođemo do tih 150k, jer poenta jeste da dođemo zapravo do 150k. Be watching ni da li ovaj skin već imam. Dosta od ovih skinova, kažem vam, već imam, tako da ne mogu da se mnogo obradujem kad dobijem neki skin. Zato što, kažem vam, već ove skinove imam, according to plan. Nice. Ajmo sad da otvaramo 10 ponovo. Znači imamo dosta skinova, trebamo na 150.000, nismo dobili skoro uopšte, jedno smo na 141. Mislim da će biti gusto zapravo skupiti tih 150. Aha, dobio sam sad 4. Aha, to mi je ostalo. 4 mi je ostalo, okej. Kapiram. Akali smo dobili, Sion-a, Tryndamere-a, Organ da skinova, Kale, super Jalis i Shyvana, mislim da nju ne imam, zapravo nju bi možda mogao da kraftujem. Captain Gangplank, mislim da ga imam, ne znam od ovih, SKT-1 Zyra, Fiddle Me Tibbers, sve dosta rare, Star Guardian Ward, i 4 Hash Kea i 350 essence-a, nije puno, znači dobili smo sad imam 8 kutije i 8 kijeva, to je posljednje što možemo da otvaramo, tako da pritiskam, dosta nisam siguran zapravo šta se dešava. WTF, znači dobio sam novu kutiju, ili nisam dobio novu kutiju, nisam ni sam siguran, dobijemo Veigara, Malphite-a,
Spiritfire brenda. Opet, ovaj skin sam mislim dobio dva puta već. Best Hunter Sejuani. Panteona. Irelio. Yoshki. According to plan. Sa 50 Darkor, 200 Essence-a. I Project Ash, ikonica. Znači da imam još jednu kutiju za otvaranje, znači da smo otvorili zapravo i više kutija, moguće da smo otvorili skoro 40 kutija, zapravo nisam ni na kraju lepo uspio da vidim, ali dobro, to je to što se tiče kutija otvaranja. Razmišljam se da li da ove tri prebacim zapravo u kutiju i ostalo, onda sam shvatio da neću, već da ću ja sad čekam da probam da kupim neke od ovih skinova, mada kapiram da ću ja te skinove moći da dobijem preko craftinga. Ali o tom potom, znači sad da proverimo tačno koliko smo dobili od ovih shardova. Shardova imamo 10, ne znam koliko vredi, ali da vidimo, znači Akali nam daje 630, Ivern 1260, to je da je jaja, Kane isu 1260, pošto on 6300 heroj, Malphite je samo 240, Sion ja mislim 450, ne, 270, Tryndamere je slabo 270, Twisted Fate isto ne varam da je previše, Yasuo ako se ne varam je 6300, on mi trebao da je 1260, Veigar je malo, i Udyr je ja mislim isto dosta, nije 270, tako da trenutno imamo 147.607 Essence-a, što je fantastično, znači fali nam još 2500. Mislim da ću moći još tih 6 dana da skupimo za tog Warwicka, ako ne kupit ćemo još koju kutiju. Ajmo mi sad da vidimo što se tiče skinova, imamo ih dosta, šta da radimo. Znači ne znam kako mogu da vidim, activate, ok, ovog imam, znači i ovo imam, i ovo imam, ovo nemam. Za 1050 se dobija, ok, da imamo, imam, skoro sve skinove imam u suštini. Da, ništa, sad kraftujemo, znači rekli smo da ćemo da kraftujemo, da imamo šta ćemo da dobijemo. Znači idemo, reroll into random skin. Ajmo ovako. Zašto nam ga bacam dve te? Ne veze, hajde vidimo šta ćemo dobijemo i koji skin. Prvi skin. Kutiju sam dobio, stvarno. I ki sam dobio. Dobili smo karmu. Ne znam ko je ovo skin iskreno, nisam ga vidio. Možda i znam, ali ga nisam zapamtio. Ok, idemo prvo od ovih naj, da kažemo, najjeftinijih skinova. Imam i Super Galaxy Shivanu. Najbitno, možemo. 1350 nije puno, već imam skin, tako da vidimo što ćemo sada dobijemo. SKT-1 Syndra, do jaja. Ovaj skin je baš brutalan, sećam se, volio bi Udyra, ne Udyra, volio bi da dobijem Olafa. Olaf mi se baš sviđa, recall, taj skin mi je baš onako ostao u sećenju. Ajmo damo ova 3 sada. Da imamo šta ćemo dobijemo. Nadam se da ovaj klip neće previše dugo da traje. Dobili smo još kutije, tako da ćemo na kraju otvoriti sigurno 40. Dobili smo Pulse Fire Caitlyn. Mnogo redak skin. Kažem vam, znači sve skinove koje budemo ovako dobio, dobijat ćemo mnogo dobro, zato što već imam većinu skinova. Pogotovo ovih basic skinova, nemam ovih koji su baš novi ili koji su baš dobri. Onako, rerovi, tako da dobijemo dobre skinove. Cosmic, Damna Rakan, okej, ništa posebno skinova, kažem, Rakan je novi hero, to je ono što sam pričao, znači novi je, zato nemamo. Da imamo šta je, ja ne znam tačno koji je koji skin, tako da vidjet ćemo da, ovo ne da disenchantam, ovo isto imam. I ovo isto imam, tako da možemo ova tri. Da imamo šta ćemo da dobijemo. Omega Squad Veigar. Holy fuck, ovaj skin je nov. I mnogo brutalno izgleda, tako da jedno čekam da odigramo neki game sa Veigarom. Imamo GP-a, znam da ga imam. I Rally je isto, i recimo ovaj Ash skin.
Da, nisu bitni da imamo, šta ćemo dobijemo. O, Dark Star Kha'Zix. Ovaj skin je jako zanimljiv. Igrao sam ga dosta već na drugom akauntu, na drugom akauntu imam. Tako da sam ga igrao dosta već. Možemo i trash ovde da damo. Slušaj, mogu da dam svaki od ovih skinova, ali kapiram. Soul Hunter Kane, nisam imao ni jedan skin za Kane-a. Konačno smo dobili skin, jer Kane ima samo jedan skin. Dobili smo skin, tako da imamo skin i za Kane-a, čak Kane je hero jedan koga najviše igram. Legacy, njega već imamo, nije toliko vredan. Ovo su sve skupi skinovi, imamo i ovaj. I može ovaj. Čak može i ovaj Underworld. Ti se fade, tako dobro, o tom potom. Dobili smo i Darkstar Orianu, tako smo dobili jedan i drugi Darkstar skin, ne znam da li imamo za Thrasha, imamo ove dve kutije, koje ćemo da otvorimo obe sada zajedno. I dobili smo još jednu kutiju, dobili smo Brenda, Olafa, Ki, i 150 esenca, znači ja sam iz dve kutije dobio kutiju i Ki, dva Champion Sharda, i još jednu kutiju. Znači ja mislim da sam otvorio previše kutije, zapravo da ja nisam ni izvalio koliko sam kutija otvorio. Či možemo da damo ovaj skin i ovaj, i od ova tri, iskreno ne bi dao ni jedan. Eventualno ovaj skin bi mogo da napravim. Za 1050, ja nemam na šta da trošim ovo, sam, ne znam da se mogu to i pravi s ovim, da. Dobro, ovo ćemo se skin shardu i pravi s ovim, da. U suštini ja ću ovaj skin kad tad dobiti. Niti mi je Yorick toliko bitan heroj, niti ga nešto pretrano volim. Ne, ja sam dizel čantov ovo umjesto da napravim. Fuck, ja sam ja retardiran. Ja sam na njaka dizel čantov umjesto da teo sam da napravim. Bravo, Alexo. I kako ga unlockujem? Permanent, bez da ga dizel čantovam. Kako sam ja debil zapravo. Ovo je nevjerovatno koliko sam ja debil, a mnogo mi se svidio onaj emote. Nema veze. Iskoristit ćemo ovo, svako kažem da napravimo sve vardove, što više vardova imamo, to je bolje. Razmišljam se ipak da ostavimo ovog Yorika, jer znam da će mi biti lakše. Dobit ćemo skin zapravo više, sa time što ga napravim, jer nećemo imati na šta da koristimo. Ma da ovih 364, ovih mi ništa posebno ne znače. A već imam sve ove skinove. Realno sačekat ćemo, neka ostane ovako da ne bi žurili. Dizenčantujemo Olafa. I dizenčantujemo Brenda. I već smo blizu, znači još samo malo nam fali. 600 Bull Essence-a što ćemo uhvatiti sigurno na live streamu. Tako da jedva čekam da skupimo to. Tako da to bi bilo to što se tiče ovog openinga. Apsolutno ne znam koliko sam ovih kutija zapravo otvorio, ali mislim da sam ih otvorio previše, tako da bit će fun. Imam i na drugim akauntovima dosta kutija, tako da ako vam se svidio ovaj klip, obavezno bacite like, subscribeujte se da očekujete sljedeći video ili live stream, a mi se gledamo u sljedećem openingu, mali hint, imam 33 kutije i na Navi da obavimo to šumaru sada, tako da imam dosta još kutija na drugim akauntovima koje ćemo otvarati, tako da gledamo se onda. Pozdrav, peace!